Nema više vremena za bilo šta. Nema vremena, 45-38. Vojović, evo šansa, gol! Gol! Gol, ljudi, pa je li to moguće? Ludnica, šta je ovo? Šta će se ovo dogoditi? Mihajlović u sredinu. Đorđević. Tri poena! Vreme je isteklo, nemojte se ljutiti što sam zaćutao za trenutak. 71-70. Partizan je šampion Evrope. Milanović! Još samo 7 sekundi. Vujović, 30-23, kraj druge finale utakmice Kupa evropskih šampiona. Metaloplastika je šampion Evrope po drugi put. Arbotina. I koš za našu reprezentaciju. Arbotina, završena utakmica, reprezentacija Jugoslavije u finalu. Kakav je to dramatičan završetak bio! Gatko Vujović! Tu je Sančiz! Katanec! Pajković, Sančiz! Gol! Jugoslavija 1-0! Darko Pančev! Crvena zvezda je šampion Evrope! Crvena zvezda je pobednik Kupa evropskih šampiona! Najveći uspeh jugoslovenskog klubskog fudbala! Darko! Zlatna kopačka Crvene zvezde! Povratak u neka prošla vremena. Samo na SOS kanalu. Sećanje. Prvi put u svojoj istoriji reprezentacija Jugoslavije bila je svetski prvak u košarci 1970. godine kada je Ljubljana bila domaćin. Imaćete priliku da gledate detalje iz utakmice protiv SAD-a koja je bila odlučujuća na ovom svetskom prvenstvu, naravno uz sećanja aktera tog meča. Seveda vse tiste s tako imenovanimi prostimi, potem je najbrž danes v dvorani več kot 9000 gledalcev. Predstavljanje obih reprezentanc, ki bosta seveda nastopili, kot je to pri košarkarjih običaj, v standardnih postavah. Če še ne veste dveh dosedanjih današnjih rezultatov, naj jih povem sedajle. Brazilija, Urugvaj 86-81, polčas 43-35 in pa Sovjetska zveza Italija 62-58, polčas 28-22. Torej, nobenega presenečenja v prvih dveh tekmah in tretje srečanje današnjega dne, srečanje med Jugoslavijo in ZDA lahko že odloča dokončno o svetovnem prvaku, seveda samo v primeru, če zmaga Jugoslavija. O ostalih kombinacijah sedaj le ne toliko, lahko rečemo tudi, da ima Jugoslavija še vedno teoretično možnost, da osvoji prvo mesto, tudi če današnje srečanje izgubi. Srečanje med Jugoslavijo in Združenimi državami Amerike bosta sodila mađarski sodnik Ervin Kašaj in pa urugvajski sodnik David Bensusad. Imajući u vidu sjajne rezultate naših reprezentacije, to je naše reprezentacije 60. godina, i činjenicu da ste bili domaćini svetskog prvenstva 1970. godine u Ljubljani, jeste očekivali ili koliko je bilo realno da Jugoslavija tad bude svetski prvak? Pre Ljubljane mi smo već imali dosta dokaza da možemo da budemo najbolji na svetu. Prvo samopouzdanje sam stekao sa timom
i igračima 1966. godine na prvenstvu sveta u Čileu. Mi smo to prvenstvo bilo je vanredno zbog problema političkih sa Filipinima koji nisu mogli da prime nas i Ruse. Uh-huh. I to se prebacilo u Čile i no, svi ti učesnici su bili isti, a mi smo došli kao neko veliko, sa nekim ne mnogo velikim ambicijama, bolje da kažem tako. Ja sam preuzeo reprezentaciju 65. i to je došlo već 66. Međutim, ja sam tu uneo jednu novinu taktičku, veliku novinu taktičku. Do tog vremena sve reprezentacije su obično tako sastavljale da rezervni igrač koji ulazi u igru je kopija onoga koji izlazi iz prve postave. Igra potpuno slično, tako da se taktički ništa ne menja. Ja sam odveo tako raznovrsne igrače da rezervni igrač je bio suprotan od onoga koga je menjao i nosio nešto sasvim novo. Zahvaljujući takvoj taktičkoj zamisli mojoj, mi smo uspjeli da osvojimo prvo mjesto. To je bio dokaz da mi nešto možemo. To smo već sljedeće godine u Montevideo, 67. godine, potvrdili osvajanjem drugog mjesta u Montevideo na svjetskom redovnom svjetskom prvenstvu i s tako stečenim samopouzdanjem pripremali smo se za olimpijadu u Meksiku. Tamo smo opet potvrdili svoje kvalitete jer smo bili drugi, na najveće iznenađenje mnogih svjetske javnosti, a naročito Sjedinjenih Američkih Država koji su posle toga počeli gdje su počeli da nas cene mnogo posle takvog jednog uspeha, jer mi smo tu pobedili Sovjetski savez i u finalu igrali s Amerikancima. Tako da do tog svjetskog prvenstva imali smo mnogo razloga da budemo optimisti, a ja sam počeo pripreme za to svjetsko prvenstvo, može se reći, i pre nego što smo znali da će ono biti kod nas. Već 64. godine sam napravio selekciju mladih igrača po savremenim zahtjevima, ajde tako da bi rekao, po zahtjevima budućnosti košarke sa dobrom vizijom razvoja košarke. Jednu selekciju igrača sam napravio i tu selekciju sam kroz juniorsku reprezentaciju i posla kroz ove programe o kojima sam govorio doveo do svjetskog prvenstva i tu su oni već i se iskazali. Izmenjava zastavit in značk med objema reprezentancama, no in tu sedaj vidimo oba sednika, Ben Susan in Kašaj. Dvorana se je polnila že pol ure pred tekmo in sedaj že pol ure pravzaprav tako razpoloženje gledalcev, ki nekako zahtevajo jugoslovansko zmago in našo zlato medaljo na tem svetovnem prvenstvu. Srečanje med ZDA in Jugoslavijo bo osmo srečanje teh dveh reprezentanc, če računamo svetovna prvenstva in olimpijske igre. Naša bilanca je izrazito negativna, dve zmagi in pet porazov. Obe reprezentanci sedaj pripravljata prvi peterki, Ranko Žeravica in ameriški trener Paul Fischer. Gledalci so tudi tokrat opremljeni z zastavami, transparenti in vsemi vrstami glasbil, ki naj bi pomagali pri vzpodbujanju Jugoslovanov. Pri Jugoslaviji že vidimo, da so se slekli skansi, številko 15, Plečač, številko 13, potem Tvrdič, številko 4, ostalih dveh trenutno še ne vidim. Pri Amerikancih je tu že Silliman, je tu Washington, no in zopet takle lep total s prepolno tivolsko dvorano, ki napeto pričakuje sodnikov žvižg in prvo sodnikovo žogo za začetek tega odločilnega srečanja. Sjećam se jednom da je Ranko Žeravica kazao ekipi, čujte, nemojte da se bavimo Plečašem. Čuvali ga, mi i menjali se dvojica, trojica, neće pomoći, Nikola će dati svojih 40-50 poena. Dajte da mi zaustavimo druge, a da nastavimo da premašimo onu njegovu normu i onda možemo pobediti Lokomotivu. Ranko je bio velik trener i veliki strateg. On je znao što radi i zašto je to tako radio. Činjenica je da ja nisam sebe štedio. Nisam štedio ni na klubskim, ni na reprezentativnim utakmicama. Ja se nisam znao štediti ni u onog momenta kada bi me prijatelji zamolili da dođem s njima igrati nekakih akcija školskih ovakovih ili nekakih
kvartovskih ili nešto, ja sam tu isto, uvijek sam želio biti među najboljima. To je jedno nešto jednostavno što ja bih slobodno rekao, vrhunski košarkaši žele. Oni žele stalno biti među najboljima, oni žele stalno kvalitetno igrati i odlično odigrati. Ako nešto znate, ja sam znao dati koš, onda je bilo glupo to ne raditi i ne koristiti. A da mislite koje su to uživanja kada vi date 20 i više koševa, kako je to lijepo, kad vas publika nosi, kad publika viče Sveti Nikola, kad je sve to, to je sve toliko lijepo da se jednostavno treba tim istim ljudima, toj publici koja je došla da vas navija, da vas, da vas bodri, ili koja je došla da uživa u vama, iako su vaši, nisu navijači vašeg kluba, nego jednostavno su došli da uživaju u košarkaškoj igri, se odužite na jedan način da oni i dalje dolaze na igrališta i da dalje dolaze podriti nas košarkaše i da vole taj sport do kraja. Jugoslavija torej začenja s postavo Tvrdič, Čosič, Šolman, Plečaš in Skansi. Hilmen in Čosič skačeta. Prva žoga v korist ameriške reprezentance, to je Washington, na drugo stran se veliki šest Brodiju. Brody, Stilleman, Washington, Smith in Hillman, to je prva peterka Združenih držav Amerike. Stilleman. Prvi poskus in prvi zgrešen met. Še enkrat možnost za Ameriko in Jugoslavija. Tvrdič. Čosič, Tvrdič, Šolman, to je seveda osebna napaka, prva osebna napaka v prvi minuti igre. Osebno napako je napravil, mislim da številka 15, to je Hillman. To je ameriški tekmovalec z najboljšim odrivom. Višino skače 214 cm, 43 sekund. Šolman dva prosta meta. 1-0 za Jugoslavijo. Mi smo 68. godine u avgustu mesecu odigrali nekoliko utakmica protiv te selekcije. U Beogradu i u Ljubljani. Jedna je bila na Taš Majdanu, čak je parket donošen sa sajma na Taš Majdanu. Mi smo ih tu pobedili. Da. I Ljubljani smo ih pobedili. Izgubili smo dve utakmice na predolimpijskom turniru koji se igra u Moskvi i u Minsku. Gde smo ih putovali zajedno i igrali tamo. I znači da oni nisu bili nepobedivi. Međutim, tako se desilo da su nas u finalu dobili. Tada još nisu igrali igrači NBA lige. Ne. Nego su oni kasnije postali i sa univerziteta su otišli. Sa, u ligu oni najbolji. Pa u... Vrlo je interesantan jedan detalj. Svi se sećaju Karim Abdul-Jabara. Karim Abdul-Jabar je trebao da igra u toj meksičkoj selekciji. Međutim, pravilo NBA lige do tada je bilo da idu u NBA ligu samo igrači koji završe koleđ. Prvi put u istoriji NBA lige je prekršeno pravilo tako da je Karim u ono vreme imenom Lju Alcindor, jer to je njegovo ime, on je posle kad je promenio, kad je uzeo islam, promenio svoje ime. On je prvi igrač koji je potpisao NBA ugovor, a da nije završio univerzitet. On je napravio presedan, a kasnije se to... Kasnije se to razvodnilo, tako da se igrači regulituju. Kako to kad je super talent, onda je on prelazio direktno. Ne možemo sad, pošto smo blizu 68. da spomenemo 70. naš triumf u Ljubljani, prva zlata medalje iz svetskog prvenstva osvojeno. Ta 68. je, Mile, napravila, ta Meksička olimpijada je napravila stvarni bum. Jedna prekretnica. U Jugoslaviji, u odnosu na popularnost košarke, na masovnost košarke i na kraju krajeva i taj neki profesionalizam u košarci, jel? Ne treba se zavaravati da mi smo bili, tad je FIBA bila amaterska organizacija, jel? Da smo mi bili amateri. Jel, ako ste trenirali
Dva puta dnevno. Normalno je bilo. To se tad zvalo stipendije, pa da. Bilo stipendija klubska, pa stipendija savezova po olimpijskog komiteta, tako da je to bilo. Da ste stvari, se napajali sa više izvora. Sa više izvora, tako da je to bio de facto i profesionalizam. Koji je donosio dobre rezultate. Jugoslavija, ex-Jugoslavija, je bila puna vrsnih igrača. Od Maribora do Đevđelije, kako kaže pesma. Hillman, s polovične razdalje, zgrešil, Tvrdič, Plečaš, Tvrdič, ni uspel še enkrat ima žogo, Čosič. To je priložnost, vendar Hillman je pobral žogo pod košem, Brodi. To je bila velika možnost in seveda osebna napaka. Nad Smithom napravljena osebna napaka. Kansi je prvi, ki je dobil osebno napako pri naši. Visoki Smith ima na voljo dva prosta meta. Še nobenega koša iz igre, minuta in 15. 2-1. Garfield Smith, še ena priložnost. 2-1 ostaja Jugoslavija s Plečašem. Tvrdič. Smith je pobral žogo. Brodi. Hillman. Washington. Zgrešil. In Hillman poskuša, Hillman zadede. 3-2. Meni je sport bio način druženja kad sam bio dete i kasnije sam postigao određen rezultat u tome. Međutim, vaspitan sam od roditelja koji su imali taj, da kažem, uslovno antički princip univerzalnosti. Znači, čovjek je jedno stvaralačko biće koje se pojavljuje u raznim oblicima. Ja sam bio svestan, naravno, kao mlad čovjek, da će ta fizikalija da prođe i da je najbitnije da razvijem svoje duhovno, odnosno umne mogućnosti. Da. Tako da je to u stvari bila orijentacija za u budući. Ja sam želio da se bavim stvarima koje, ne da na silu nešto kao čovjek ostane, ali u svakom slučaju da ostane neko ljudsko delo iza sebe. Da. Po kojem će biti pamćen. Mislim, bar od jedne generacije. Mislim, a sad ima čovjek neke pretenzije da ostane kao u istoriji. To je sve suludo. Pogotovo danas kada je dinamika uništavanja sveta tolika da je pitanje da će čovečanstvo preživjeti 21. vek, znate. Tako da je sasvim druga dioptrija posmatranja stvari. Da. Eto, to je, mislim. Nemam ja tu, nikad nisam imao neke pretenzije u tom smislu. Jednostavno, pokušao sam prema tim ljudima koji su me pozdravljali na ulici, uvek da imam ljudski odnos da imam i značilo mi je ukoliko su oni, me se sećali kao čoveka, hoću da kažem. Da. Mnogi mi prilaze zbog olimpijade 72. što sam napustio olimpijske igre i dan danas mi recimo čestitaju na tome i smatraju da je to bio jedan ljudski gest, pravi ljudski gest. Da. E to je ono, što, ono bitno, znate. Da ono što je ostavilo tog ljudskog traga, to je ono što mi je drago. A da. Kad mi neko pominje, ne znam, rezultate, koliko sam košao dao, nisam, to je potpuno, delo mi blesao, znate. Da. To je bio istočasno tudi prvi koš iz igre. Čosić, Skansi, prvi koš Skansija in Jugoslavija vodi 4-3 v tretji minuti. Pričela se je že tretja minuta srečanja. Brodi, Hillman, Brodi, ni zadev, Smith, izgubil je žogo, ne, to je vendar osebna napaka. Osebna napaka Šolmana, prva Šolmanova osebna napaka. Dva prosta meta, zopet Garfield Smith, 208 cm visoki ameriški igralec.
ki se doslej pri osebnih metih v drugih srečanjih ni posebej izkazal, njegov izkoristek 54%. Danes je mnogo bolj zanesljiv. 4-4. Lečaš. Čosič. Šolman. Smith. Brody. Silman. 6-4 za ZDA. Prvi Silmanov koš. Vrdič. Lečaš. 6-4. Šolman. Čosič. In zopet Garfield Smith pod ameriškim košem. Washington. Pričela se je že četrta minuta v prvem polčasu. Silliman. Srečanje je zaustavljeno. Osebna napaka. Plečaš. Prva Plečaševa osebna napaka. Jugoslovani doslej tri osebne napake. Amerikanci ena, čeprav ni zapisana na semaforu. Silman. 8-4. Silmanov drugi koš iz igre. Svrdič. Mečaš. Šolman. Skansi. Osebna napaka Hillman. Druga Hillmanova osebna napaka. Čitajući o vama, na mnogim sada imate puno sajtova, jel tako, pa su bliže informacije ljudima, svi apostrofiraju da ste napravili, neću kažem miks, ali da ste uzeli ono dobro i od Rusa i od Amerikanaca. Pa može se reći da nismo ništa uzeli, ni od jednih ni od drugih. To su takve priče, jedan od tih je i Aca Nikolić, ne? Kod koga sam ja bio pomoćni trener, on je donosio iz Sjedinjenih Američkih Država i pokušavao i uspevao da u našoj sredini nametne takvu jednu metodiku, takav jedan prilaz košarkaškoj igri. Međutim, ja najbolje je to rekao Nebojša Popović. Ja sam radio sve suprotno od Ace Nikolića, iako sam bio njegov učenik. Ja sam dobro, mnogo bolje poznavao najšire i najšire naše trenere po celoj onoj tadašnjoj Jugoslaviji, jer sam bio profesionalac u Košarkaškom savezu Jugoslavije i moja dužnost bila da obilazim te sve centre. Obilazio sam centre i male klubove i sve to i došao do zaključka da ipak mi imamo specifičnu metodiku koja nije u zavisnosti ni od ruske ni od američke. A potvrdu za to sam imao jer nije bilo mogućnosti imati informacije. Ti naši treneri u Zadru, u Skoplju nisu imali nikakvih, apsolutno nikakvih informacija iz tih zemalja i nikakvih kontakta. Mi nismo imali knjige koje su prevođene, a pogotovo nije bilo televizije, nije bilo filmova, nismo igrali utakmice, tek smo počeli 66. godine da igramo prve utakmice s Amerikancima. Prema tome, ne može se govoriti da smo mi bilo šta kupovali od drugih, nego da je to naša sopstvena metodika koju ja mnogo cenim i mnogo propagiram u svetu. Skansi. Dva prosta meta pri rezultatu 8-4, 3 minute in 30 sekund igre prvega polčasa. In 8-6. Kanci doslej najuspešnejši Jugoslovan s 4 točkami. Brody. Smith. Žoga za Jugoslavijo, to je odlična priložnost. Ne, srečanje je zaustavljeno, bilo že pred tem. Osebna napaka. Brody je napadil osebno napako v napadu. Vrdič. Šolman. Čosič. Osebna napaka Čosiča v napadu. Washington Brody. 8-6. Hillman. Brody. Washington.
Silliman. Silliman zadene. Silliman, najnevarnejši strelec Amerike. 10-6 v peti minuti prvega polčasa. Čosić. Lečaš, Tvrdič. Tvrdič, daleč. Odlično. Prvi Tvrdičev koš. 10-8, še vse v peti minuti igre. Brodi. Washington. Hillman. Ne. Čosić. Klečaš. To je osebna napaka Hillmana. Tretja osebna napaka. Mislim, da je to najnevarnejši ameriški igralec, torej tu se stvar za naše razvija za sedaj ugodno. Že tri osebne napake Hillmana. Dva prosta meta, Plečaš. Plečaš doslej še ni dosegel koša na tej tekmi. Jugoslovani so v povprečku mnogo manjši od Amerikancev. Amerikanci točno 2 metra, Jugoslovani 196,7. Prva točka Plečaša in rezultat je 10-9 v peti minuti prvega polčasa. Plečaš še en prosti met. Izenačenje. 10-10. Brodi. Še nobene menjave v obeh ekipah. Silliman. Brodi. Točno v roke Plečašu. Toda napad je nekoliko prepočasen. Čosić. Tvrdič. Plečaš. Najboljši strelec našega prvenstva. Škoda, ni zadev. Skansi. Priložnost Skansija, toda žoga za Silimena. Dva Amerikanca, nobenega našega v obrambi. No, in to je res sreča. To je bila sreča v tem primeru. Ili sistem odabira reprezentativaca je bio dogovor trenera. To nije danas da je neko zadužen da napravi popis igrača i da ih tu da. Nego ja znam, moj trener, tadašnji Miroslav Marijan Katineli, je konzultiran od Ranka Žeravice i od mnogih drugih stručnjaka koji su bili zaduženi da stvaraju mladu kadetsku ili juniorsku reprezentaciju, na tim područjima koji su to igrači kako igraju. I na prijedloge trenera smo mi bili zvani u reprezentaciju selekcije, da li republičke, da li državne i tako redom. Najprej smo bili u republičkima, pa onda smo dobro igrali za republičku reprezentaciju, pa smo onda došli na treninge za reprezentaciju Jugoslavije i onda se tako stvaralo spoznaja o našim vrednostima i glavni odgovorni koji su bili za te selekcije su pravili reprezentacije koje su onda išle na turnire i igrali dalje. Jedan od tih sam bio ja prepoznat u mladosti koja je bila republički ligaš, koja je tada imala nekoliko reprezentativaca i moj daljnji put je bio čisto normalan razvojni put gdje sam ja trenirao, htio igrati bolje. To je moje bolji trening, bolje igranje se manifestiralo na način da sam bio kandidat za seniorsku reprezentaciju, da sam prešao u kvalitetniji klub, da sam normalno, bilo je najnelogičnije da pređem u Lokomotivu jer ja živim u gradu, tu sam imao sve uvjete nastaviti i studije i tako to, tako da sam onda, da je to, nekako to sve bilo normalno. Tvrdić. Skansi. Plečaš. Skansi. Ne. Amerikanci so medtem menjali, McDonald je na igrišču. Ne igra Hillman. McDonald se je prvič zapisal v listo strelcev, rezultat je 12-10 za DDA, ob koncu 6. minute v prvem polčasu. Tvrdič. Skansi. Lečaš. Čosić. Ne. Osebna napaka McDonalda. Prva osebna napaka McDonald. Igra se nadaljuje iz avta, to je Šolman. Lečaš. Kansi. Ne, ne, škoda. McDonald, Washington.
Garfield Smith in žoga za naše. Šolman, daleč, škoda, ali bo šlo? Ne, ne. A ja sam uvijek bio protiv institucije, znate, ili bilo kakve presije. Moj otac mi uvijek govorio, sine, ti nikad nećeš da imaš prijatelje, jer ti si stalno protiv toga da mora da se podrediš nečemu, mislim. U životu moraš da platiš cenu, mislim. Ali eto, ja sam bio više tu na majku. I ona je takav bila, mislim. Ona nije jednostavno dozvoljavala uopšte da je neko ukroti, da tako kažem. Pa ni moj otac, naravno, on nikad nije imao te ambicije, oni su bili vrlo jednaki u tim odnosima. I meni je to nekako ostalo, znate, da me neko pritiska, da me modilira, recimo dođe trener, novi trener i kaže sad će od tebe napravi mog igrača. Kakvog bre mog igrača, čovječ? Nisam ja neka glina, pa sad ti mene oblikuje. Pogotovo što su to ljudi bili koji, ko što je Žeravice i tako dalje. Nisam imali pojma sa košarkom. Tu Jaca Nikolić bio jako iskren kad je rekao pred studentima na jednom skupu gde sam ja bio, kad ga je pitao jedan student na elektrotehničkom fakultetu, tu je bilo preko 700 ljudi. Kaže, recite nam druže, tad smo bili drugovi. Kaže, druže Nikoliću, recite nam od koga ste vi učili košarku? I Aca, toliko sam ga posle toga poštovao da nemam reči, znate. Kaže, ja sam učio košarku od svojih igrača. Pazite vi koliko, on je stvarno bio nevjerovatan čovjek, kad će tako nešto javno mogo da kaže. Znate, nijedan trener to ne bi rekao. Ali Aca Nikolić je to rekao. Ja sam njega jako volio i poštovao. On je bio stvarno, on je bio stvorac te naše moderne košarke, u stvari Aca Nikolić. I eto, vidite šta je on rekao. Kaže, ja sam učio košarku od mojih igrača. Svaka mu čast. To bi bila priložna za izenačenje. Brodi. Silimen. Tudi tokrat je zadev. 8 točk Silimena. Najnevarnejši je v tekmi proti Jugoslaviji. 14-10. 7. minuta. Tvrdič. Šolman. Tvrdič. Lečaš. Kansi, Čosić. Ne, ne, osebna napaka. Smith. Prva Smithova osebna napaka. Dva prosta meta, Krešo Čosić. Jugoslavia se kandidovala za organizaciju i dobila organizaciju svjetskog prvenstva u Ljubljani i normalno da svi mi sa trenerom Rankom Žerović smo bili opterećeni. LM je svjetsko prvenstvo gdje smo mi u 3-4 nacije sveta non stop. A opterećenje je više sama organizacija u sobstvenoj zemlji. Zatim, imali smo dobru ekipu. Kao što jugoslovenska košarka uvek ima dobru ekipu. Imali smo... A imali ste i samopouzdanje, moje utisak? Pa imali smo, jer smo na neki način malo i drugačije, to moram da spomenem, malo i drugačije vaspitavani mi od strane od same kuće, pa od strane sporta, od strane saveza, trenera i svega toga. Mi smo taj posao radili jer smo bili profesionalci, ali smo taj sport pre svega izuzetno voleli i bili željni uspeha stalno. Danas še ni zadev nasprotnikove kod koša. Čel 80. zadetek, oziroma 80. točka. Smith in Silimen, 14-11. Brody. Smith. Brody. Washington. Washington, prvi koš iz igre, 16-11. Lečaš. Izgubio je žogo proti Brodiju in napravio še osebno napako. Lečaš, druga osebna napaka. Takole ne bo veljalo izgubljati žog. To nam sicer lahko po dokaj hitrem postopku prinese poraz. Žeravica, prvi timeout. Za ove mlađe generacije, kažete na šta se konkretno misli, koje su osnovne karakteristike? Ne samo metoda nego i karakteristike naše igre, stila našeg. Naš stil je bio vrlo racionalno. Prvo je to i najvažnije. Ne? Dalje u našoj igri je bilo dosta podvale. Jer kasnije ja, kad sam se već bavio, što se može reći, naučno košarkom, došao sam do zaključka da je veoma važno poštovati karakteristike, mentalitet, kulturu, sredine u kojoj se košarka razvija.
Tako da sam postavio i tu neka pravila. Ja sam držao u 23 zemlje predavanja i uvek sam bio suočen sa mnogim pitanjima. I ja sam ostao dosledan tome da trener ne može trenirati istim metodama Skandinavca i Turčina. Tu mora da postoji razlika i mora da dobro poznaje sredinu u kojoj radi. Naša sredina je bila takva sa izvesnim karakteristikama i koje su dosta u našoj staroj Jugoslaviji bile različite. I to je bilo meni osnova za takvo jedno razmišljanje. Jer Zadar je imao specifičnost, svoju specifičnost. Skopje je imalo svoju specifičnost. U Zadru je nosioc bio Enzo Soviti. Određene metodike i određenog načina igranja baš što je odgovaralo mentalitetu toga grada i njegove okoline, naravno. Laza Lečić je izabrao najbolji način da dovede Rabotnički do vrhunskih rezultata i da igra košarku koja odgovara mentalitetu Makedonaca, gde nije bilo visokih igrača. Tačno je znao šta hoće, pronašao onaj najefikasniji način baš za takav mentalitet i takav sklop proizašlo iz njegove sredine. Da. Ne? I ja sam ostao dosledan takvom jednom posmatranju rada sa igračima i izboru načina igranja. U našoj igri, sada se vratim nazad, prvo mi smo znali izvanredno da koristimo visoke igrače. Mi smo imali određene metode izgradnje, tako da smo stvarali dobre centre i od onih koji su bili fizički ne mnogo jaki, pa i od onih koji su bili snažni, pa čak i od onih koji su bili, kako bi se reklo, malo korpulentniji, deblji i tako dalje. Svi su oni dolazili do punog izražaja kod nas i mi smo od njih pravili izvanredne centre. Zatim smo shvatili lucidnost bekova naših, prevaru njihovu i način igre, a tu su dominirali igrači iz Srbije, ne? I mi smo to jako dobro koristili, tako da su naši bekovi bili najlucidniji u svetu. Bili su, kako bi rekao, ne mogu da kažem, improvizatori, ali činjenica da su pronalazili najbolja rešenja u svim situacijama, najbolja i najefikasnija rešenja prema igri odbrane i prema protivniku. Da, oni su improvizovali u pozitivnom smislu, ne u negativnom smislu, su bili neodgovorni, nego jednostavno su imali vic. Ja sam im dopustio da dođu do punog izražaja, što danas je malo ređe, danas nije baš to tako. Danas treneri vole da sputavaju igrače, da je podvrgnu taktici, naprotiv, ja sam im otvarao prostor u kome su dolazili do izražaja. Mi smo imali jednog Ivu Daneva koji je svojom prirodom bio lider. I što je najvažnije, preuzimao je odgovornost. U najtežnijim momentima on je preuzimao odgovornost i na sebe i uspešno dovodio tim do pobede. Imali smo jednog Slavnića koji je znao da proigra svakoga igrača u timu nesebično, da vidi ako danas Kapidžiću dobro polazi za rukom sve, on je znao sa njim da igra po 10-15 puta da bi Kapidžić zaista realizovao to raspoloženje toga dana i drugog, trećeg igrača. Takvi igrači se retko kod nas ih uopšte danas nema, a teško se uopšte nalaze i teško ih je naučiti da tako pristupe igri. Međutim, kod njega je to bilo urođeno. I tako da smo mi imali neke karakteristike naših igrača koje su bile vanserijske, sasvim drugačije od uobičajenih karakteristika kojima su posjedovali igrači u Sovjetskom savezu, gde je bilo mnogo naučenosti i Sjedinjenih Američkih Država, gde je opet ogroman broj igrača uvijek izbacivao neke specifične, ali ne zaslužno metoda treninga, nego više sticajem okolnosti da je selekcija tako nešto izbacila. V tem trenutku so Jugoslovani res nekoliko potrebni nekaterih navodil, ne igrajo dovolj mirno, zbrano in precizno. 16-11, Tilemen 8 košev pri Jugoslovanih, najboljši strelec doslej skanti s 4 točkami. Jugoslavija igra še vedno s prvo peterko. Pri Amerikancih doslej le ena menjava. Tilemena je namreč zamenjal McDonald, številka 3. Igra se nadaljuje iz avta, in sicer Amerikanci začenjajo napad.
Da, zanemario svoju taštinu. Ma da, i pa vidite, to kazao. Drugi trener niko ne bi nikada rekao, znate. A on je bio čovjek koji je, eto, bio izuzetno pošten i jedan pametan čovjek i bio svestan, znači, tog svog razvoja. Njega sam slali u Ameriku, bio je mjesecima i tako dalje. On je prvi trener bio koji je naš, koji je krenuo da stvara, i to je u stvari ta naša zlatna generacija. Znači, mi smo osvojili zlato, generacija moja, Kaponjić, Osjeći, šta je znam, Skansi je to, ali prava zlatna generacija, to je bila generacija Iveda, Neova, Koraća, Trajkovića, Kovačića i tako dalje. To je prava zlatna, Đurića, Neci, šta je znam. To je prava zlatna, Sija Nikolić, to je prava zlatna generacija. Oni su još od 61. godine, kad su osvojili, mislim, drugo mjesto u Evropi. Drugo, da. Oni su, ja sam iz Kraljeva, tad došao da gledam, tu bio, to je za mene nevjerojatno, kod dete, onako spavali. Na sajmištu. Da, spavali smo na klupi, bili moji drugovi i ja, došli smo da gledamo. To je bilo taj početak, u stvari, rezultatski, i oni su bili nevjerojatni momci. Toliko su bili skromni, fini momci. Oni su mi stvarno bili, mnogo su mi značili. Sija Nikolić, Iva Daneo, mislim, Korać, nevjerojatni tipovi su bili, stvarno. Ne može da se poredi sad s ovim, ovi ne mogu da kažu da su primitivci, ali to sad sa tim parama, znate, sa tim, ne znam šta će od sebe, znate. Popnu se na stolicu kod onaj Đorđević i posipa se sa šampanjcem, znate. Pa to je takav primitivizam, slušajte. Da je tako nešto mogo čovjek da doživi od Koraća ili od Ive Daneo ili od Sije Nikolića. Pa vi znate kako su to bili ljudi, znate. To je stvarno sramotno. Ili ovaj divac na koji način se ponaša. Pa to je, ali kad imate pare, znate, to se potpuno promenilo. Sad se sve zasniva na novcu. I onda osjećate da možda radite što hoćete. Susan, Bogobrodio, Washington, McDonald, Washington, Skansi, Vrdić, tudi tokrat ni zadevin, zopet Silimen pod košem, Plečaš, Celeben, prva osebna napaka, koš ne velja. Plečaš, dva prosta meta. Plečaš je doslej dosegel dve točki za Jugoslavijo. 16-11 v 8 minuti. Tu smo videli ponovitev, žal Čosičev lep poseg v igro ni prinesel točke. 16-12. Štiri točke Plečaša in 16-13. Osma minuta. Brodi. McDonald. Brodi. Smith. Brodi teče po žogo. Deveta minuta se je pričela. McDonald. Ne, to je bil. To je začetek zopet iz avta. Posebna napaka Tvrdiča. Sodnika sta dosodila Tvrdiču prvo osebno napako. McDonald. Out v korist Jugoslavije. Plečaš. Čosič. Ne. Tudi Šolman ni dobil te žoge. Še ena priložnost. Šolman. Tvrdič. Plečaš. Skansi. Došla je ta Ljubljana koje, kažem, bilo opterećenje, neko malo psihološko, međutim, kad počnu utakmice, ono, to je opterećenje dok traju pripreme, dok se vi spremate. Kad počnu utakmice, onda je sve gotovo. Naravno, naša snaga je bila u toj nekoj kolektivnoj igri i puno izvanrednih igrača. Da, i čak kad se uđe neko s klupe, to se uopšte nije osjećala razlika. To nije, ranije u starim selekcijama je bilo ono, zna se postava, zna se ko je šesti, ko je sedmi, ko je osmi igrač. Međutim, dolaskom Ranka Žerevica na kormo jugoslovenske reprezentacije, to se menja. I to sam dužan da spomenem, po mom mišljenju, a ja sam 15. godina već trener, tu prekretnicu u jugoslovenskoj košarci je napravio Ranko Žerevica. Jer do tad je jugoslovenska košarka se oslanjala više na neku sovjetsku. Amerika je tad bila daleko.
Nije bilo satelita, satelitske televizije. Mi smo gledali NBA ligu dobijajući Super 8, one filmove. Letalo se klipnim avionima. Letalo se klipnim avionima, tako da je to sve bilo malo drugačije. Međutim, Ranko je uspeo da pomiri američki košarku, tu sovjetsku, sa našim mentalitetom. I to je meni, po meni, presudno bilo u toj nekom razvoju jugoslovenske košarke. A za to, je Žerovica najzaslužniji. Ćosić, prvi koš iz igre, tri točke do sledu stigo 16-15. Deveta minuta, Brodi vodi žogo. McDonald. McDonald, 4 točke, 18-15. Tvrdič, Lečaš. Tvrdič. Kansi. Kansi, 6 točk, 18-17. Da li je Stane Dolanc zaista bio zaslužan za dobar tretman košarke, recimo, te 70. godine? I govorimo samo o organizaciji vezano za svetsko prvenstvo i sve. Tu se dosta greši u razmišljanju, ne? Stane Dolanc je proizašao iz košarke. On je u košarci bio mnogo pre nego što je bio u politici. Politika je kod njega došla mnogo kasnije, a on je već bio priznat i poznat košarkaški radnik, uigran sa našim predsedništvom, sekretarijatom, sa svima nama koji smo bili u košarci. Tako da je on samo produžio i koristio malo više svoj autoritet da bi u nečemu i pomogao. Međutim, mi tada nismo imali mnogo potrebe za bilo kakvom pomoći države. Taj savez je funkcionisao izvanredno jer je imao vrlo obrazovane ljude na čelu, iskonski pripadnike košarci koji su znali šta hoće, imali su uvijek, što je najvažnije, mi smo uvijek imali neku viziju razvoja košarke, što je jako, jako važno, što danas ja ne primećujem kod naših timova, naših trenera, našeg rukovodstva, da imaju viziju razvoja, jer košarka se jako mnogo menja. Mijenjala su se pravila igre, a za 10 godina će se igrati sasvim druga košarka. Ovi naši treneri danas, ja im stalno govorim, nisu svjesni da kad trenira jednog dečaka od 13, 12, 13, 14 godina, da će taj tek kroz 10 godina igrati dobru košarku, ne? Doći do punog izražaja. A kroz 10 godina koja će se košarka igrati? Današnja neće. Ona će izvršati, bit će mnogo, mnogo promjena za tih 10 godina. Brodi. McDonald. Brodi. Washington. McDonald. Brodi. Ne, sreći ne. Ćosić. To je osebna napaka. Brodija. Brodi, druga osebna napaka. Dva prosta meta, Krešimir Ćosić. Tvrdeći napravio se da je drugo osebno napako. 18-17 je rezultat v korist CDA. Ne? Toda tudi Smith ne. Ne Brodi, ne Smith. Silliman. McDonald. Tudi tokrat ne, vendar prej osebna napaka. Zato smo i napravili taj veliki skok. Zato smo i napravili, tad nije bilo... mi smo svi, zahvaljujući dobro tehničko-taktičkoj obuci, do ulaskom u prvi tim ili u reprezentacije, sve od košarke znali. Samo je falilo iskustvo. Da. To iskustvo se sticalo vremenom, godinama i utakmicama. A jugoslovenska košarka je tad igrala puno utakmica. Ja sećam 68. godine da sam ja odigrao u jednoj godini 50 utakmica za državni tim. Ma nije mogu. 68. sa olimpijadom, sa kvalifikacijalnim turnirom koji je bio u Sofiji za olimpijadu, sa prijateljskim utakmicama, 50 utakmica za državni tim. Koje godine je bio onaj predolimpijski turnir u Moskvi? To je tad bilo. To je tada bilo. To je tad bilo. Zato si odigrao toliko utakmica, da. Jel, Žerevica je uveo to,
menio nam stilove igre, kad mislim nama kao igračima je teško padalo, na primjer, mjesec dana turneje po Argentini i ono, ali se znali, ili po Brazilu i ono, jer smo i ranije bili u Južnoj Americi, bili u tim kontinentima, bili smo opet pa željni odmora, transportivno more, jel? Ali je tim igranjem, tim dugim turnejama, igranjem sa drugim stilom, mi smo de facto učili, navikavali sebe, tako da ne bude iznenađenja da se... Kad se sretnete sa nekom... Sa nekom da vas neko... Zna se, evropski stil je jedno, američki stil je drugo, sovjetski stil je tri, litvanski sad. Da, stil treće, južnoamerički stil opet. Da. Koliko je Ranko bio daleko misleći čovjek što da, je insistirao na tome, ta česta kad vaša se to gleda, putovanja. Kroz ono kako, vreme. Naravno da ste vi bili željni domovine i provoda, odnosno od domora, ali vam je koristilo. Jesi ti tada bio ženjen? Ne, nisam bio ženjen. Kasnije. Ne, ja sam se ženio 73. Ali tad smo sad svi već nešto studirali, znate. Okay. Ja sam upisao saobraćajni fakultet, međutim, kad vi provedete 6 mjeseci van grada i van... To ne može, da se postigne. Da se onda vratite na mjesec dana, željni opet i grada i društva i druženja, a opet mora da se rade, tehnički fakultet je to, da se rade crteži, tako da sam se prebacio na spoljnu trgovinu koju sam završio. Ćosić, druga osjedna napaka. 10. minuta igre, koš prednosti, točka prednosti Druženih država Amerike. Filimen bo začeo za odak. Brody, Tillman, Smith, tudi tokrat ni zadel. Sodnika nista ničesar dosodila. In sedaj osebna napaka. Washingtonova prva osebna napaka. Plečaš. Koraki. Washington začenja iz avta. Brody. 11. minuta, 18-17. Brody. Tillman. Out v korist ZDA. Ne, to je tudi osebna napaka Tvrdiča. Ratko Tvrdič, tretja osebna napaka. Žoga seveda za Amerikance. Na mesto Tvrdiča je sedaj pri Jugoslaviji vstopil v igro številko 5 Simonović. Tvrdič ima 3 osebne napake in 2 točke je dosegel za Jugoslavijo. McDonald, ne? Ćosić. Skansi. Simonović. Plečaš. Simonović. O, škoda, kako izgubljena žoga. Tillman. Washington, Tillman, koš. 10 točk Tillmana, 20-17 v 11. minuti. Plečaš. Prvo značajnije takmičenje seniorskog tipa bilo 68. godine olimpijske igre u Meksiku sa pokojnim Žučkom tada, zadnji puta u reprezentaciji, gdje osvajamo srebrnu medalju. I tada nastaje jedan ogromni interes za košarku i počinjemo se dogovarati sa televizijom, tadašnjom Jugoslavenskom radiotelevizijom, da počinje košarka biti na programu. I postiže se da košarka svake subote ima svoj termin i da se ona igra. I to nam donosi jednu popularizaciju među stanovništvom, dobiva se publike dosta više, značajnije i mi postajemo nešto, mi postajemo važni, naše dvorane su pune. Mi još više imamo volje, mi još više imamo žara da to zadržimo, da stvaramo još veće rezultate i da to bude još više. Da bismo 69. godine osvojili srebrnu medalju, mislim da je to treća srebrna medalja, da su naši prethodnici 61. u Beogradu osvojili prvu medalju. U Beogradu
Sovjetima. Da, da su 65. mislim, da li u Moskvi ili negdje isto osvojili srebrnu medalju, pa bi mi 69. opet osvojili srebrnu medalju, 70. godine osvajamo svjetsko prvenstvo. E, dakle, kad smo u Ljubljani osvojili svjetsko prvenstvo, onda nastaje uistinu eksplozija popularnosti toga sporta i mi postajemo najpopularniji sport, definitivno najpopularniji sport u Jugoslaviji. To ne traje previše jer nogomet je najvažnija sporedna stvar na svijetu i ona vrlo brzo vraća stvari na svoje mjesto. Ali biti konkurent u gledanosti sa nogometom je velika stvar. Mi tada nemamo velike dvorane. Jer ne treba zaboraviti da smo mi odlukom Saveza morali 68. godine preći igrati zimsko prvenstvo. Nekada se, kao što se sjećate, igralo na Kalemegdanu, na otvorenim igralištima, na Tuškancu kod nas, u Tivoli, u Ljubljani, u Zadru, na otvorenom, u Splitu, na otvorenom. Igrala se košarka vani na betonu i sad je jedan put došao zakon da se mora igrati u dvoranama. Znate kako je nama bilo u to vrijeme? Mi nemamo dvorana. Mi nismo bili pripremljeni da se igraju u dvoranama. Naše dvorane su bile neadekvatne dvorane, mali kućeni prostori u kojima smo ubacili koševe, napravili linije da bi mogli odigrati prvenstvo u dvoranama. I mi sa takovim uvjetima osvajamo srebrnu medalju u Meksiku, osvajamo srebro u Napulju u Europi, osvajamo svjetsko prvenstvo u Ljubljani, nakon čega uistinu je takva eksplozija da smo mi bili iznenađeni koliko je bio interes, porastao interes za košarku. I to je ono vrijeme kada smo govorili da svako dvorište pravi sebi koš, da se u svakom dvorištu pravi koš da bi se mogla igrati košarka. I to je maltene bilo tako. Simonović, Ćosić, Klečaš, Klečaševa šesta točka, 20-19. 12. minuta se je pričela v prvem polčasu. Washington. Stilleman, Brody, out, samo out v korist DDA. Najboljša strelca za Jugoslavijo doslej, Klečaš in Skansi po 6 točk. 3 DDA, Stilleman 10 točk. Smith, Stilleman, tokrat ni zadev. Ćosić je pobrao pod našim košem in osebna napaka Skansija. Ne, Šolman, Šolman. Druga osebna napaka Šolman. Dva prosta meta, Stilleman doslej najuspješnejši strelec te tekme. 21-19. 201 cm visoki Stilleman, udeleženec olimpijskih iger v Mehiki, najboljši strelec tekme. Zopet dve točki, 22-19. Simonović, Klečaš. Vedršej ima žogo. To se še ni uspel. Out. Videti je bilo tudi kot precej kut prekršek, vendar sodnika sodi da samo out. Simonović. Šolban, osebna napaka. Garfield Smith, druga osebna napaka. Smith je trenutno najvišji ameriški igralec na igrišču. Simonović. Ćosić. Zopet po nepotrebnem izgubljena žoga, toda sodnika sta dosodila ameriški dotik, še en out v korist Jugoslavije. Simonović. Klečaš. Stilleman je izbil žogo. Toda tudi on izgubil, 22-19 ostaja v 12. minuti prvega polčasa. Ćosić. Simonović. Ne. Šolman, Klečaš, Smith je pobral, Brody, Washington, to je osebna napaka, seveda, Simonović, osebna napaka, prva. Ja sam verovao da će doktorat na pravnom fakultetu da mi otvori mogućnost da radim u nekom institutu, znate, ili da bilo gde, recimo u nekoj višoj školi, zašto ne? Međutim,
bio sam svuda moralno politički nepodoban, znate. I tu je sad vezano bilo za olimpijadu 72. godine. Ali ja sam nastavio dalje tim putem i počeo sam da govorim, znate. Počeo sam da budem, da budem kritičan. Ja nisam bio sa desne strane kritičan. To je bila levičarska kritika sistema, znate. I onda kad sam objavio se 81. godine knjigu Pobuna robota, to je bilo, onda je to bilo potpuni razlaz, da tako kažem. Tu više nije moglo da se nađe nikakav prostor za ono da budete u nekoj strukturi, šta znam. Recimo, Stane Dolanc je nudio meni, bio u avionu pred velikim brojem ljudi, to je bilo kad smo se vraćali iz Ljubljane, ne znam kojim povodom, dao je podršku tom mom što sam ja govorio javno i on je želao u stvari od mene da naprave, neke vrstu modela, otprilike da bi kao savremenog heroja završio fakultet, magistrirao, veliki igrač, radi doktorat i tako dalje. Međutim, ja sam to odbio. Nisam želao uopšte da budem, ja mu se nisam javio. On je pred svime rekao kako on podržava mene i da ja treba da budem otprilike kao primjer i šta znam. To je bilo u avionu, to je vrlo interesantno. Zvao je Rašu Šaper, stavio pred njim kao neki Đačić bio, jer Dolanc imao tada najjaču poziciju posle Tita Jugoslavije. I hoću da kažem, ja sam odbio, posle su sa Stekićem pokušao nešto da napravi, pa je Stekić krao u samoposlugom u Italiji, ne znam šta je radio tamo i tako dalje, pa je to puklo. Mislim, tražili su, znači, u sportu te neke ljude koji će biti za mlade kao, ne idoli, nego više kao primjeri, znate, neko ko bi mogao da ga slede. Jer u to vreme još vladalo ono da možda budeš dobar sportista i u školi. Recimo, ja sam dobio posle svetskog prvenstva i po 250 pisama, znate, i to danima. Poštar se ljuti uvek na mene, ovako drži ispod miške i baci tamo gde sam ja stanuo, u toj sobici u stanu, kod Jovana Dučića i taj njegove sestre Milane, bili smo baš prijatelji, on je moj kum, inače bio posle, i bacio na pisma, svaki dan to nosi, znate, to nije niko mogao pročitati, naravno. Ja sam čitao neko ti pisama i po pravila su počinjela, dragi Duci, ja sam odličan u školi, ja sam dobar sportista, ili devojka, neka piše na isti način. Da. Tako da, drago mi je što su me mnogi mladi ljudi u tom kontekstu gledali, znate. Jer tad se stvarao taj mit bio još uvek da su dobri sportisti i dobri u školi i zbog toga su ti moji drugovi, uglavnom, znači ne svi, bilo je tu Sarjanović i Vučinić koji su izvanredno studirali, ovi ostali su dobili diplome. Nosili su svi indekse, znate, to je bila ta prevara. Da budeš kao fall studenta, u stvari, ti ništa nisi studirao. Tako da je, to je jedna prljava igra bila zapravo, znate, da vi morate kao sportista da budete u društvu ona neka idealizovana ličnost, ali to je svuda, znate, recimo u Americi su postali zakoni na univerzitetima da sportista mora da ima kratku kosu, da bude počišen, da lepo izgleda i tako dalje. Možete zamislite, zato što su oni svuda u svinci, u Sovjetskom savezu, bilo gde, znate, sportista mora da bude otelotvorenje kao neki savremeni vitezi, znači, ne znam ja drugo. Pomešljava sisem se na najljepše strane. Jeste, znate, to je ošte sport i služe za to, znate, da bude onako sportisti najbolji ambasadori, šta ja znam. A tu 99% su polupismeni ljudi, mislim, stvarno, ne znam šta vam kažem, to je masovno se uzima doping, ošte ti odnosi koji su u sportu, to je, kažem vam, iza tih zavesa, to je strašno da ti treneri, pa to su godniči robova, znate. Kakav humanizam, pa to ja nisam upoznao sem Pive Ivkovića i Jace Nikolića, ja nisam nikada upoznao nekog čoveka koji bi u stvari humanista, znate. Nego jednostavno te gledaju da te zloupotrebe, da te iskoriste, da uzmu pare ili da dobiju neke političke poene koje će im omogućiti da dobiju stanovi ili ne znam šta sve drugo, znate. Tako da je to jedna prljava manipulacija, strašna, znate. Ocenjena kot namirna osebna napaka, torej z izvajanjem prostih metov. 13. minuta, rezultat pa 22-19 za ZDA. Washington bo metal dvakrat. Washington doslej dve točki. 23-19 in 24-19. 4 točke Washingtona. Monović, Šolman, zopet izgubljena žoga zaradi nepazljivosti, Brodi, McDonald, Simonović, Čosić, Šolman, 4 točke je dosegel, zmanjšal na 24-21 v 13. minuti prvega polčasa. Brody, Washington, McDonald, Washington,
McDonald. Posebna napaka, Ćosić. Tretja osebna napaka, Ćosiću. In še dve možnosti McDonalda, doslej dosegel 4 točke. Pri Jugoslaviji bo prišlo do menjave. Vstopil je številko 14 Čermak. Vstopil je prav tako številko 7 Rajković. Iz igre pa Ćosić in Šolman. Rajković in Čermak danes prvič na igrišču. Dva prosta meta McDonalda. Ni zadev in naša žoga, Simonović. Nečaš. Osebno napako je napravil McDonald. McDonaldova druga osebna napaka. Še vedno 14. minuta. Plečaš ima na voljo dva prosta meta. 6 točk doslej za Jugoslavijo v tej tekmi. 24-22. Plečaš 24-23. McDonald. Brody. McDonald. Brody. McDonald. Osebna napaka. Koš ne velja. Osebno napako napadu je napravil McDonald. Tretja osebna napaka. Imali ste priliku da vidite prvi deo emisije Sećanja, tema Svetsko prvenstvo u košarci 1970. godine i duel protiv SAD-a. Nema više vremena za bilo šta. Nema vremena, 45-38. Vojović! Vojović! Udeo šansa! Gol! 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 Ljudi, pa je li to moguće? Ludnica, šta je ovo? Šta će se ovo dogoditi? Mihajlović u sredinu. Đorđević. Tri poena! Vreme je isteklo, nemojte se ljutiti što sam začutao za trenutak. 71-70, Partizan je šampion Evrope. Milanović! Još samo 7 sekundi. Vujović, 30-23, kraj druge finalne utakmice Kupa evropskih šampiona. Metaloplastika je šampion Evrope po drugi put. Arbutina. I koš za našu reprezentaciju. Arbutina. Završena utakmica, reprezentacija Jugoslavije u finalu. Kakav je to dramatičan završetak bio! Ratko Vujović! Tu je Sančiz! Katanec! Pajković, Sančiz! Gol! Jugoslavija 1-0! Darko Pančev! Crvena zvezda je šampion Evrope!
Crvena zvezda je pobednik Kupa evropskih šampiona! Najveći uspeh jugoslovenskog klubskog fudbala! Darko, Darko, Darko! Zlatna kopačka Crvene zvezde! Povratak u neka prošla vremena, samo na SOS kanalu. Sećanje.